očima, krvni vrim u venama. Da li pobedit ćeš tek kad ja izgubim, sudbina igra se s tim. I pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu Yu-Gi-Oh! Borbi. Pre početka ove epizode želeo sam da vam pokažem taj moj main deck. Također možete sa strane da bacite pogled na moju kolekciju ultra karti koju imam jako dosta. Malo brate, try to be funny, nebitno. Znači krenimo odmah na taj čuveni ranked u platini. Ono što me nerviralo, mislim odigrao sam par mečeva, većinu njih sam izgubio iz kog razloga, što mi je pucao net i neki čuveni glitch se pojavio. Znači, jebeno, znači, kad držite svoje karte i ne vidite ih, znači ja vučem ovako, znači kako stoje oko karte, ja ih ne vidim, sve prazno. I ne mogu da odigram Tebra, ne mogu da summonujem, ne mogu da stavljam spell i trap kart, znači užas. Ne znam da su to neki novi glitchevi ili neka vrsta haka ili šta već, znači jako je bilo čudno, znači toliko sam se nervirao. Bukvalno u ovoj epizodi me neće ništa iznervirati, pošto sam već izgubio sve živce jer sam mi trebao pola dana dođem do platine, znači bukvalno sramotno. Tako da, evo ljudi opet igraju, znači jebeno, znači ovaj Crawler, znači na svaka 3 igrača, 2 igraju Crawlera, zbog čega? Zato što je toliko igran i ti njegovi enši gearovi koji buš odbranu i ta sranja, znači ne možete trap karte ni ništa. I on sam mislio da je faca, jebem ga usta ga jebem brate. Znači ljudi, kada će ljudi početi igrati ono što vole brate, a ne ono što je popularno brate. Strašno. Yu-Gi-Oh! Treba bude zabava, bukvalno zabava brate, da pokažeš koliko si dobar, tako što će skopiti ono brate što ti voliš, ti presam neku hibridnu verziju Joyevog deka, znači volim te warriore, te ratnike i tako to brate, a ne, dođe mi pametan, koji ne zna brate da summonuje čudovište i pozove mi recimo brate, čekaj da će ovaj blokira s prvi trap. Ovako ćemo. I dođe čovjek, brate, pametan, koji nema pojma, vidi na netu neki deck koji možda može da prođe. I dođe, brate, bukvalno samo spička te gemove, ili nafarma karaktera, brate, i igra po jednom istom principu, znači. Zato takvi ljudi kad dođu u neku, brate, dilemu šta, kako i gde da odigraju, obično nemaju pojma. Evo ovim odmah napao, brate, i to je pozvao Gear Knighta. A imao je, brate, sigurno Gear Soldiera, gdje je mogao da izbjegne ovo. Gear Soldier kada napada ne može da aktivirate spell i trap karta, ali toliko njegovom znanju o samoj igri. Mada ne bi me čudilo, sam mi pukne čuveno internet i da on pobedi neku magiju. Pošto ovdje dešava svake stvari i svake stvari možete vidjeti. Neću pristati čudovište baš zbog karte koje sam malo preaktivirao, jer ako Val Distraction ima više čudovišta na terenu, evo, kao što sam rekao, znači ja sam jebeno vidovit. Da sam pozvao drugo čudovište, ovo bi imao možda, na ovo bi mi ostalo 800, tako da definitivno nije isplatljivo. Ovako je još i dobro, on je glupan, ja sam sačekao da pozovem još jedno, on je bacio Val Disruption na jedno čudovište. Evo vidite, sad čekam, možda će da izađe, možda će nešto, znači jebeno, ovi mečevi su toliko kancerogeni postaju da to ne opisivo. Znači ljudi izađu, ali zato kad dođe da se očita rezultat, vi izgubite, brate. Znači ništa me neće čuditi, brate. Evo, sad čekam, Ill Battle Phase, joj bre, ajde sine, mojim te. Vidio, brate, ovo su džubretari, brate, ovo su oni džubretari čuveni. Nemoj, mojim te da primiš štetu i evo te, postiću te uzmišljeno kraljevstvo senki, brate, stvarno, brate, ljudi, ugno bolesnici, brate, znači, no lajfuj ovu igricu, brate, ne daj Bože mi skinaš bod, brate, će se ubio ovdje, brate. Ako vidite sve malo drugačije, sada više nema onih animacija, ali to može se sredi, nego sam stavio da mi perspektiva bude malo drugačija. Evo, vratit ćemo tako, vidite sad imamo te kao holograme da kažemo opet. Nego ponekad mi je, brate, lakše da razmišljam kad imam tu ptičju perspektivu, ne znam zašto. Ali nije lošo, je možda malo vizualno bolje, ne znam zašto. A onda je onako za razmišljanje, imaš neki pogled terena i tako bolje, ovako ukoso i nemaš baš neki pogled tako zvani. Znači ja njega dalje čekam, njemu je main faza, znači prva faza u njegovom potezu. Ali naravno on dogovači. Opa, Ancient Gear Beast. Pa nije loše, ali brate, ako me napadneš sada izgubiti u sljedećem potezu, brate. Nemoj posle dati, nisam rekao. Nemoj posle dati, nisam rekao, brate. Jebi ga, brate, glupe ljude, baš teško razuveriti. Aktivirat ćemo ovo prvo, pre početka. Da mi ostane ovaj moj slepac. Što da ne?
A ja sam rekao, znači, ako napadne me sad, on je definitivno izgubio. Sad će vidjeti zbog čega. Verujem da dosta vas može pretpostaviti, ali za one koje ne znaju, malo ću prečutati i pokazati to vizualno. Ajde, brate, baš si faca, brate. Ajde. Ne može, ljudi čovjek, brate. Kao da zna, brate, šta mu se sprema, ali ono, mislići da bude, brate, zanimljivo ako mi oduzme još koju sekundu života, brate. Sada ćeš dođeš po svoje, brate, znači gupi kancer i ova gupa kancerogena igrica, brate, znači... Idemo, ovako ćemo. Ajde, odbaguj se, pagovali ti na 40 dana, jebote. Ovako ćemo, ono. Bampete. Bam. Vidimo da je sad će na opa. Ovo je prava artiljerija, što bi se rekao. S tim da ima malo bolji fazon. Sad vam kaže, gledaj ga ovo, sve te 4 čudovišta, brate, kad će da te sjebe, brate, s ovom neotkrivenom. Ali, brate, kod današnjeg gear čudovišta je loša stvar da... Što kad ti aktiviraš enemy controller i kad mu preuzmeš čudovište, znači tu njegovu mogućnost da on u battle fazi ne može da aktivira spell i trap karte, bukvalno mu nabiješ na nos. Zašto se ne mogu da aktiviram? Koji kurac? Evo ga, jebote, znači presekao sam se, rekao, jebem ti život. Bože, presekao sam se, ovi lagovi mrtvi. Au, bato. Baš bi bio fora posle ovikog pričanja da sam failao, brate. To bi bio baš u stilu Bobana. Ajde, brate. Ne može, ovo se... Opa. Ovo je bio baš glupo. Spasio sebe... Trenutno... Porazom, nema veze. Ajmo da vidimo šta možeš sada Gossog Crawleru. Još jednu. Pa, brate, bolje se surendaj, brate. Ovo će ti baš pomoći, brate. U stvari, mislim da bi... Ancient Gore Beast. Pa da mislim da bi u ovom trenutku više meni, brate, pomogao neki brijač i pena za brijanje nego tebi ovo čudovište. Bravo. Uf. Dođi. Znači, savršena karta u savršenom jebenom trenutku. Jebi ga, Crawleru, brate, ponestao ti je sreće. To je ovaj moj brat, brate. Bukvalno je bratina. Evo ga i Dark Blade, brate, znači ono baš su u tandemu, brate. Kao Ren i Stimpy, brate. Sad ćete od šašave. Dobro, ovo ćemo uradimo ekvivalentna zamjena, glava za glavu, brate, koga jebe, a ovaj ćete prospe, brate, bukvalno ćete prospe. I da ti imaš 100 životnih, tako da šta god uradio, ne uradio, mislim da ti se kraj jako brzo sprema. Ajmo, samo ovim te brže, brate. Pazi da ti ne pomogne ova karta, brate, što si tako tužno, vidite ovu facu, brate. Eto, znači... Evo su, brate, sad 2 Dark Blade, osjećaju, brate, kao da braća Paradox, brate. I, brate, izgleda je to bilo to. Ajde, se vidim što imaš. Šta imaš u rukavu? Šta god da mi aktiviraš, osim možda Draining Shielda, on je jedina karta koja možete izvući u ovom trenutku. Evo mi se šavao 1000 puta, znači ja treba da ga završim i nekako mi pukne net i ja izgubim. Ako mi sad desi ovog puta, znači jebaću i majku. Gledajte ovo, znači gledajte jebeno ovo, ova igrica, znači... Draining Shield, ne, Valor Disruption, džabe, brate, to je to. Chelsea, sine, Chelsea. Jebem te, ustaviše, jebot. Ovo je bio neki, kao kažemo, test mog detka, znači idemo da otvorimo još, šta je možda jedan booster. I da završimo ovaj video, pošto ima možda još 30 sekundi. Da ne pređe tih 10 minuta. Sve spreći će, ali nešto malo. Dobro, ovo ništa ne znači, Baba Trć. Platina 1, sve baš ono shit.
Kako zvučim, brate, ko zmaj od šipova, brate, baš sam ono u fazonu. I ajmo da otvorimo još nešto. Nimo šta ćemo, znači... Nismo imali sreću s ovim Six Samurajima. Ajmo će Primal Burst. Taj deck ću možda sklopiti, znači mnogo je dobar za skidanje štete. Idemo 10 komada. Kao što vidite, već sam dobio kao glavnu kartu kad sam otvario jutros, čisto ovako iz prnje. Ajmo da vidimo, opa, op. Daj bre tebra, što me trolaš, brate, vidi ovo. Lightsworn je, brate. Mada taj deck mi je dosta drag. Opa, što je ovo? Evo sudbina, brate, dobije moja Lightsworna. Gimp Knight Amber, Lucky Cloud, Gimp Knight Emerald. Ajmo, nešto dobro. Kara dobro, kada si mi dao nešto dobro? Brate, koliki marš. Dobro, već imam, znači... Ajmo sada, brate. Ajmo. Ovo je ultra rare. Ovo je jebeno ultra rare. Koji kurac. Brate, koje sranje. Ja sam se razočarao, pa boga mi. Okej. Ajmo sad, ajmo, nemojte me trovati 3 puta za redom, brate. Pa dobro. Bato, vidio. Ovo fura jadene, ja mislim, brate. Dobra kartica. Dva ultra rare, brate, to je 2 ultra rare karte u 2, to jest u 2 apeka za redom. 2 ultra rare, 2 super rare i ostalo rare i common, pa nije toliko loše. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog videa, a mi se vidimo u nekom sljedećem. Do tad, pozdrav!